Dvojica Piroćanaca zadobila su povrede nanesene nožem kada ih je napala grupa migranata u noći između subote i nedelje u neposrednoj blizini kafića u centru grada. Prema rečima očevidaca, migranti su najpre šutirali automobile, a potom i kontejnere. Televiziji Pirot je na prijemnom odeljenju opšte bolnice Pirot potvrđeno da je jedan Piroćanac bio hospitalizovan u ovoj zdravstvenoj ustanovi. Veliki broj migranata prolazi kroz Pirot, koji je pogranično mesto, kaže gradonačelnik Vasić, ističući da do sada većih incidenata nije bilo. Pribojavali smo se toga da će doći do nekog incidenta, nažalost došlo je i to je jedna velika opomena za nas, ali ja pozivam na zaista smirivanje strasti, nema mesta panici i najgore bi bilo da uđemo u ksenofobiju i da imamo jedno negativno mišljenje prema migrantima. Naravno, nisu svi takvi kakvi jesu, pozivam policiju, pre svega organe reda i BIA da rade svoj posao i mislim da ako svi radimo svoj posao da će situacija da se smiri. Ponajmanje bi želeo da se bilo šta negativno u narednom periodu dešava, svi treba da vodimo računa o svojoj bezbednosti. Vasić ističe da ovo nije period sakupljanja lakih političkih poena i da svi treba da budemo odgovorni i brinemo o bezbednosti, kao i da će se obratiti Ministarstvu unutrašnjih poslova i Komesarijatu za izbjeglice i migracije. Mnogo migranata u poslednje vreme ima u Pirotu, u centru grada, na Keju, mimo prihvatilišta na 4. kilometru i ja apelujem, dakle, ponovo i na sve organe reda, i na policiju, i na BIA, i na migrantsku službu, da malo više radi sa migrantima, da oni ne budu prepušteni da hodaju ulicom i da se naši ljudi neprijatno osjećaju zbog toga. Prihvatni centar u Pirotu na 4. kilometru funkcioniše poslednjih nekoliko godina. Prema nekim navodima, trenutno je u ovom centru oko 200 migranata. Komesarka za izbjeglice i migracije Nataša Stanisavljević izjavila je u jutarnjem programu RTS-a da je od početka godine kroz 15 prihvatnih centara, koliko ih je u Srbiji, prošlo oko 72.000 migranata. Trenutno je u njima oko 3.200 migranata iz Afganistana, Sirije, Pakistana i Maroka. U saopštenju Policijske uprave Pirot navodi se da će policija sprovoditi redovne kontrole kretanja i boravka migranata kako bi se očuvala bezbednost i sigurnost svih građana kao i samih migranata.